Nedavno ste postali majka. Kakvim preparatima ste se negovali tokom trudnoće? Koristila sam šaljići melem kao protiv strija, tako da većina devojaka to koristi sa kojima sam ja razgovarala, koje su bile trudne, tako da sam to koristila celu trudnoću. Ali moram priznati da sam bila jako disciplinovana i redovna što se tiče tog mazanja svako jutro, svako veče, tako da Bogu hvala nisam dobila strije. Šta vam je najteže palo nakon trudnoće? Pa mnogo mi je teže pala trudnoća nego period posle trudnoće. Nisam voljela da budem trudna, to mi je nešto bilo i ova trudnoća me za svašta nešto sprečava. A posle mi je bilo lakše, mada kao često ženama bude obrnuto. Naravno, bio je problem u početku nespavanje, to je bio najveći problem. I sad mi je malo problem što ne možeš baš da odeš od kuće kad god poželiš i što moraš da si koncentrisan na bebu i na kuću još neki period dok je ona mala, ali dobro, sve to tako mora i sve je to lepo. Otkrite nam kakvu vrstu kozmetike svakodnevno koristite. Pa nemam još uvek ništa onako striktno, menjam još uvek onako eksperimentišem. Još uvek sam samo na kremicama, nisam još počela da što kažu moje koleginice, da idem na neka bockanja. Još uvek mažem kreme, trudim se da isto tu redovno stavljam dnevnu, noćnu kremu i kremu za boru očiju. To je ono što ja za sada koristim. Odlazite li na neke tretmane lepote? Ono što sam bila sad, na primjer, posle porođaja, to su bile masaže, anticelulit masaže i to mi je dosta pomoglo. Naravno, kod kozmetičara redovno nokti, frizer, feniranje, šišanje, tako da to je za sada ništa posebno, ništa specijalno još uvek, ali opet ponavljam, morat ću. Šta mislite o tretmanu hijaluronskom kiselinom ili botoksom, koji brzo i efikasno peglaju bore? Ja kažem, ne treba se ni u čemu preterivati, nebitno je za koju vrstu nege se odlučiš, ali mislim da je bitno da se ne preteruje ni u čemu, zato što ako dobijemo zategnuto lice jedne lutke koje ništa ne govori, kako ćeš da se izraziš kao glumica, kako ćeš da praviš likove. Ja nisam ljubitelj baš preterano toga. Mislim da žena koja se neguje i koja je lepo stari može da izgleda jako lepo. Naročito što je njen poziv takav da prosto pod jakom si šminkom, sve to stoji, ali moraš da imaš lice koje može da se transformiše. Ako je lice stalno utegnuto, zategnuto, isto, to mislim da nije dobro za glumce. Kako komentirate moderne muškarce koji se ponekad neguju i više nego žene? Ne znam što da kažem, mislim, meni je to... Treba muškarac da se neguje, isto koliko i žena, ali opet nekako muškarcima je više oprošteno. Žena, ako vidi, ostarila je, zapustila se, ugojila se, ima borima strije, to je odmah kao, a muškarac, ma ne, on je šmeker, on je simpatičan, nema veze. Tako da mislim da oni ne moraju toliko da budu opterećeni negom koliko žene, ipak ne moraju da preteruju to. Estetska hirurgija i medicina pružaju brojne mogućnosti. Tako je moguće da muškarac ugradi veštačke silikonske mišiće. Koji je vaš komentar? Mislim da je to strašno. Mislim, ja bih ga samo pitala zašto, odakle ti ideje. Mislim, čovjek ima, svi mi imamo neke svoje kvalitete, talente. Uopšte nema potrebe da se bude toliko opterećen tim fizičkim izgledom, jer čovjek može mnogo toga da postigne, mnogo toga da izrazi iznutra, nije to sve s polja. Danas je previše to postalo, da kažem, bitno da se ljudi neguju i da izgledaju. Svi da su lepi, svi da su prelepi. Mislim, zašto? Nema potrebe. Ja gledam po mojim kolegama kada imaš glumca koji je talentovan, nebitno, muškarac, žena, ako zna da radi svoj posao, ako zna fenomenalno da pravi likove, nebitno je da li je on ružan, lep, ružna, lepa, moći će da igra sve, ako ume to da uradi na pravi način. Nije sve samo u lepoti.